Treba bi da iskoristim ovu priliku da čestim svoje ekipi na sjajno odigrenoj utakmici. Ispoštovali smo dogovorni Slavčanice, mislim da nam je to donelo ovu veoma bitnu pobedu i ovo veoma bitno tri boda. Taj dogovor, odnosno što smo ispoštovali sve što smo dogovorili, odnosno najbitnije stvari i najbitnija reč disciplina, ili smo disciplinovani, zato smo pobedili. A sa gola, veoma čvrsta utakmica, oni su imali zaista dosta prilika, ruku na srcu imali smo i mi, mi smo imali možda i prvi izvesniju priliku za gol, nismo postigli gol, ali na kraju dalje je bila nagrada ili sreća, ne znam, samo kako smo pobedili, što je u stvari najbitnije.